Daumen. Ja, China Gorilla. Na, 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 na. Yes, I'm missing. Jossa miestiin armalannus veemu on. Jednostavno ljudi da morate da shvatite da ne može u pozadini da se ne čuje. U pozadini da se ne čuje ono zujanje. Ja sam isti, normalan u svemu. Ako tražite kvalitetan partner Balkan Live, dođite kod mene. Lmio. Još sam isti, normalan. E. E. Hoćeš arenu? Au. Aj arenu igramo. Aj igramo arenu. E. Ako igra Lala, igra Lala. Ne, mislio sam ja ti Miksa. Pa Miksa po 3-3. Ljudi, igramo 3-3. Ne. A mi smo do sada igrali. E, ajmo ja Miksa na sve vas. Neću. Stani, sad će moj brat, pa ćemo igrati 3. Igramo 3-3, jebate. Kliksove, da. Ja sam noob, Đorđe je noob i Miksa je noob na vas. Ne, ja i Miksa na sve vas. Ne, brate. A da, brate. Ne, ne. Da, neću više vidjeti. Ne, Stole. Stole, Glizi ili Mađo da pede Kašića i brata Stole. To je pošteno. Da, brate, a moj brat nema pojma da je. Kako ide, kako ide? Bolje Victimix dođu. Da, bolje. A šta, brate, moji su brat već upali? Baci mi partiju. Aha, joj.
ljudi, meni sve vrijeme bilo metano. Sad ću doći. Shall I go to the moulay? Many bodies will be mine. When I can test them, honey, I can learn a lesson now. Why are you testing them? Honey, why are you listening? Lesson now. But like a man. Say the kiddo, say the kira, say the another one. Another one. Winning umbrella. Season 3, Season 4. Iskreno dobra je brela, po meni je baš dobra. Another one. Mumble a house on string. I know what a lapse in my bub can. Anna, wish a belly jacker. You see my tradition. Oh. Roxana. You're the man that dodged it. Naprimer, ta Roxanda. Dođi hejta me, zašto ne znam igram, bore spuca mi kurac, iskreno. Znači, ako me zabilo ovo, što si ti nezadovoljna sa mojim streamom, što ja tebe neću da giftam, iako sam ti rekao da nemam VB, ne razumem šta ti nije jasno, ono, glu, retac. Ovaj je noob, a? ajde, invajtamo. Koga? Pa koga ćeš samo da igramo trios? Ajde... Joj, pa nema rušenja. Aj, haj, Hydrax.
zašto je otišao Miksa? Hidrax, Palaka, Kabra, Eroz. A Jozi! Hoćeš oni, a ne znaš ti koji je klepet ba Jozi. Ma nije bitno. Znaš koliko dobro igra, Lama je pojedna mene bila sve vreme. Ali... Klep. Nije taš, ali dobro. Gubite zbog mene. Znaš. Ja imam 1000 poena. Another one. A još jedno mi da odigramo meč, treći je pa li. A brate, nemam s kim da igram. Mo. Ja mi sad lijevo, možemo li gašit ćemo, on je dobar. A no, no ljutnja, brate, ali. Koja? Ne tu, ne tu, nemoj tu! Pa, ovo je plazma. Plazma, kažem. Znaš što je meni mama napravila? One... Mama! Ove... Knedle sa kremom i ovim... sa plazmom. A s kim da igramo tri majke ti, kad niko nema? E, pa nas troje. Aj, mile Puma! Ti imaš njega za frenda. Dobro. Stvarno, aj dobro. Možemo i sam brati s njim. Mile Puma botina, njegova djeca igraju baš dobro. Njegova deca glupa ne, ali meo! Njegova deca, brate, znaš kako igraju? Svaka njima čast. Ali brate, oni imaju 6 godina, oni imaju cilj da budu najbolji na svijetu u Fortniteu, a ne da budu u dobroj školi. To nije li dobro? Hoćeš invajtom jednog... Ja, zove se Nenad. Mislim, priča engleski, jel? Čekaj! Ja imam neko... Pa šta? Ja neki Nenad 1983, tako? A onda je, on je Englez. Đorđe, vidi koji sam skinuo za. Koliko ti imaš skinova, Gašiću? Koliko imaš skinova, Gašiću? 26. Ja imam 50. Što? Ma, da, sjebo telefon i ono. Kako? Pa lepo, udare sam ga jedno 5-6 puta šakama. Au, zamisli ti crkne telefon, ja bi se ubio. Ovdje je tvoj Fortnite account. Ma ne, alo, vidi, meni je sačuvan Fortnite na PlayStationu, tako da... Pa što ne igraš na PlayStationu? PlayStation
Na plejci misliš? Na mobu. Ma ti sve sjebeš, brate. Da, to sad sam udarja u osnovu. Meni je pink sada bolji. Lizzy. A? Pošto ti posle pokažem jedan gameplay iz prošle sezone što imam. Na čemu? Pa na PC-u da vidiš kako sam trebal, ono. Koji? Koliko si killova najviše imao? Pa jednom sam bukvalno imao 17 killova game, klasika, arena. Maksimalno 8-9. Au, samo? Ja sam u areni... Ne igram mnogo, so. A dobro. Ali u areni sam imao ja jednom 16 killova. No joke. A znaš što je baš kao uradio? Na mojih 1000 poena na accountu lik se boosto 500 poena iz jednog game. Nepak, 20 killova. Pa... Ostavite mi ovo da sam označio kao Dusty Deepak. Koji je ovo tu da? Dusty, imam ti glavu ja. Lmeo, zezam se. Uđem na Galinci, gdje mi reklama Megdonu. Uđem na Galinci, gdje mi reklama. A, znam, meni to izlazi. I meni. Mislim, ne, izlazi mi onaj brza dosta, ono, kako se zove. Da. Meni izađe hamburger i pizza. Ili kod Cinija. Ali ne izađe mi tako, ne sok. Isto. Ne dirajte mi plavi pump, prebit ću vas. Ne trebam, imam pump. Kabra! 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 Kabra je posle ovog meča idemo trio. Kabr! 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 E, si ti retardiran? Mutite ga! Naravno. E, ja tebe sada ne čujem, kabra! Ko to ne znam da li ću izdržati, neka peder, neka pederka. Jeli, Đorđe? Alu, ja sam ga odmijet opet sam zamijetio, ja ne mogu već toliko glasno. Znaš kako mi boli uvo? Au, čorso kak. Mic malo popravi ovaj cute malo ga pomeri. Bukvalno. What the fuck, se ti drogiraš? E, sve da me čuš, se sve da me čuš. Da. To mi nešto, ne znam gdje mi je mikrofon. Jel vi čujete ovog, ne znam gdje mi je mikrofon. Jel vi čujete Gašića? Ne znam gdje mi je na mogu. Znam, sam. Evo ti pump, ko će pump? Jap. Nećeš ga dobiti. Kako sam srećan, brate, boli me dupe zbog mape, evo ti kod mene ovdje. No joke. Boli me dupe zbog mape, ali zato predobra sezona. SMG, nešljač! Meni je žao što su izbacili taci, ali je bila po meni baš dobra puška. I SMG. I SMG, ali su zato vratili onaj SMG, ne mogu da kažem da je loše. Dva, znam, dva SMG-a. Meni je onaj veći bolji, što se baš često, što se onako retko reloguda. Znaš, Đorđe? Što se redko reloada, brate, na 5 minuta moraš da ga reloadaš. Ma ne razumeš. Šta je? Ne znam.
Alo? Alo, Đorđe. Po meni se Vasiljević, Petar, slušaj ovo. Po meni se Vasiljević, po meni se Vasiljević, ovaj Petar Todosijević i Ognjan ponašaju ko peljari. Slušaju Arijanu Grande. Ovaj, kad je bila na Arijana Grande na TV u školi, on je rekao, vidi, Ogijenu je Ari. What the... Čekaj. Ja ludim, brate, za Pop Smoke'om koji je ubijen. Ja slušam samo strane pesme. Stani. Lomim stakla. Mora se. Kurva. What the fuck? Ali brat, primetili da kako se zove Kalimit ima najveće ono, znači bukvalno su mu dodali Kalimit. A Iris ima dupe, brate, mili. Ko muško? Ma šta da vidim drugo, brate, mili, pogledaj dupe, ko piramida. malo, nema dupe, jebote. Znaš ko ima najveće dupe, alo? Đorđe, naš ko ima najveće dupe? Onaj kabra, onaj skin kabra što se zove, tako nešto. Onaj muški, što onaj ogroman, široki. Za Marvel series što je bio. Da, Cable. A od ženskog ima Haze najveće dupe. Alo, Gašiću. Aj podeli. Gašiću. Ostavite mi boogie bombe. Gašiću. Znaš da ja imam Haze. Podeli. A jebate Đorđe, ti si retarder. Podeli. Aman, podeli! Alo, Penny je najdeblji u cijeli. Nije, Cable je najdeblja. Najdeblji. Alo, ali najjači je Brutus. Alo, najjači je Brutus koji ima... Gašiću! Čačkavica, a... Gašiću, jel ti znaš da kažeš Ć? A što kažeš Brutus nogiće? Njogiće. Rekao sam nogiće. Znaš da, alo, ovdje, znaš koliko sjeban ovdje mikrofon? Ja čujem baš kao ako neka beba. Ovdje je life, ono, Imam lamba. Liko je kod mene? Yes sir, dolazim. Evo ja. Ajmo peške, neću vozim kolima, brate, nije da zanimljivan, a stvarno. Evo, ovo mi je Thor. Ovo je jedna lama, tamo. Moja. Moja, ne, ja. A ja sam prije tebe rekao, jedi govna. Da, sam ti ne, ja znam šta je. Još nije ni full, brate, bolj me dupe, ja sam ne. Ja rekao sam prije tebe, nemoj da si toliko govna. A nemoj da mi uzimaš, vrati! Beži. Stani! Uči ga na sjej, bit će sam malo na legić. Najjači! Odakle, brate? Odakle?
Odakle? Eto ih liko iz džabe što bešiš. A zar ne bi trebalo da igramo sa botovima s obzirom na Gašić i telefon? Meni 30 friendova igra, znaš? Strahinja je peder, ne je teo da igramo futbol kod Dadama. Hoćeš da invitam jednog tryhardera? Pa da. Pa da. Evo ga plesmit još dva, budi živ. What you gonna say, bitch, somehow on a lady? YouTube Anes with the mix? Da. On, brat, je skupio $182 na donacijama. Ovo boli dupe. Evo ga. Da, hoćeš trios. Na, napokon neko. Ali ako uđe neko Đorđe u parti, kikaj ga pošto je 30 ljudi sam invajtovo. Si ga noko? Ne, lovi noko. Ba se lik iza, alo debilu. Aj, javi ga. E, kikaj toga! Ćao, Hidu! Ne, žeće! Mada i skin. Ako ti tako kažeš, kici. Lmao! E, li imaš iris, Marko? A, hoćeš da uzmeš? Mislim, ne moraš ako neće. Mini, Mando, evo, dodaći ti je. Mando, retardiran si. VTF. Sorry, bro. Sam izašao, bravo. Pa brate, ja sam ja kriv što se lik nazvao Manda. Ja kad bijem nekoga u red, nijesam na vopresu. Đorđe, imaš i ti to? Ja nisam došao do tog tira. Meni samo to pleše, i onda sad ja. Baš kad me lik iznervira i kad me skine, onda mu dešem default. Mene kada lik iznervira, ja mu pljujem familiju. Ne, ja! Jebote, Tito! Nije. Ja tako prizivam likove. Ja i Đorđe smo to zvali Dusty život. Ti si to nazvao. Pitao si, Đorđeš, kako je zovem Dusty život? Pa brate, ja sam samo njega landova, sam bio nubara. A pogledajte brate, ovo je novi style za bullseye. Brate, baš je ružan. Da, svi ga nose. Ali on
ovo brzo, baš dobro. A sad budete mi sok, molim vas. Nemoj, ostavi slobom tako prazo, ne smijete mi. Samo dajte mi što sam tražio. Da. Baš dobro, samo što su vrući, meni bolje kad su ladne. Mislim, nisu baš vrući, ali onako, bolje mi kad su skroz ladne. Koliko vi imate pojena? Ja 1200. Zezam se, čekajte. Šta je, Bočiću? Ne, igram arenu. A znaš što mene nervira? Što, brate, mene Bojčić zove, a igramo i onda posle me ispali. E, hvala. Alo, znate šta mi se sviđa što su radili ovoj sezoni? Fiksali, ne, fiksali su ping, više nije kada youtuberi streamuju da bude 1000 pinga, nego 30, tako. Meni se sviđa što su vratili OG puške, pogotovo... Da. Pogotovo... Pump, joj, nešto sam srećan. Jel priča Marko, Marko? Ja, da, priča. Ja ti sad si ga poznam. Ne, ti si retardiran, Đuri. Šta? Ja dobio chart shotgun. Ko je ovo? A zašto me manda i skid invite-a kad je Kidara? Kidara glupa me invite-a. I bandaž bazuku mi se sviđa što su vratili. Mislim, ne sviđa mi se toliko. Da. Znaš kako dobro lik igra, brate. No. Šta bre, ne, zbog tebe i... Zbog tebe smo pobedili onaj box fight protiv onih. Ko? Pa kao Mare rekao vidi tetovirali dete. Tetovirali da ište. Pa šta ako su tetovirali? Šta? Šta ja da im radim, Đorđe, što su oni tetovirali svoje dete? To je njihova stvar. Jel tako, Marko? Šta? To je njihova stvar što su oni tetovirali svoje dete. Nije normalno, ali je njihova stvar. Pa. Zavisi i kakvi su roditelji. Pa, nisu isti. Dođi pa, Marko dođi ovdje. Samo ako se izvuče. Meni da moji roditelji da vidi da pušim cigare, ništa ne bi radili. Zezam se, brate, znaš kako bi mi zlemali. Ne bi postojio više. Bilo bi mi toliko crveno. Al pazi, sačekaj, Eđale. Ako budem pušio, kad budem porastao i ako moram, ono se mi kažem roditelja, neće mi biti toliko teško, jer moji roditelji puši ono već 20 godina. Ajde, čuti tu, bre, Đođe, mi se kerijamo ovde. Daj meni splashaj. Čak ne. Ne trebaš da splashaš, čuvaj splashave. Brate, dupe bi me peklo jedno mjesec dana. Kad me pitaju što ti je crveno dupe, pa ja kažem
Ma ja kad sam bio mali, oni su mene umakali u papriku, pa mi tako ostalo crveno. What the fuck? Papriku, ne podvarak, retarde. Rekao si paprika. Podvarak, to jest. Rekao si podvarak, ja sam rekao paprika, retarde. Ja mrzim podvarak, ja očajnički mrzim podvarak. Ti, meni povratak, ja to zovem povratak. A znate šta, a znate šta ja, znate kako ja zovem baraniju? Rocket launcher su vratili. Da. A ja to je bilo medije njima. Ima oni od batova, to je slično kao nešto. Slično kao, a ste probali nekada? Šta? Da, ja slušaj ovo. A slušaj ovo, je. Naprimjer, ja ne zovem Boraniju Boranija. Nego Povranija, jel me, ja meni si povraćao toga. Povranija i povratak. Mo tebi je lepo, Boranija. Burazo, ovaj Marko svaki dan jede picu u Italiji, a ne Boraniju. A kom gradu? A gdje to beše? Blizu čega? Ajoj, pa bio sam i u Veroni. Ne mogu, ja moram da srušim. Bio sam i u Genovi. I u... O, shut up! Više, retarde! Čekaj, Marka. Pa ne možeš u Lambo, a? Marš! Ne znam ja. Voli da gangster iz Dačije svlačije. Čekaj, debilu. Vrati se, jebem te u ružnog. Alo, dugokosi, vraćaj se, dugokosi. Malo mi gorimo, alo ba. Ugasi muziku, prebiću te. Ame klik! Sam je jebote. Uništite brode. Ma, boli me dupo što sam tebi, ja nemam materijale! O! Ne mogu ja, bura, se pogledaj koliko imam kelta. Ne znam da je neko vidio koliko ima kelta. Ne, Đorđe, ima 8 kelta kod mene! A ne! A ima i 8 kelta taj.
kakav peder. Nije, ne, majka, ovo. Ne, pa siđi, imaš 80, ljudi. Ruši se, padi, sada će se lazi. Dobre. Ne, maci on. Ah! Noka, do kraja, do kraja! Najs! Nice. Usro sam se! Idem da se prezvučem, usro sam se slučajno. Zeznam se, bre. No. A samo sam prdno. I smrdi. A jebate tamo da uđeš u WC! Uzmi karticu, brale! Au, nema ništa. Ma, raša me. Imaš šok, baki šok ideš. Pazi za ovo! Uništi kamione. Pazi samo leđa, Marko. A, leba, nisi trebao, nisi trebao. Au. Uzmi kola, matori! Ja, brzo, uzmi kola i beži. Brzo kola i beži. Ova će da umre, beži se. Beži. A, gdje mi guma? Izlazi. Ne mogu da imaju mnogo healtha. Da. Ja sam ga još skinu. Bro! What the fuck? Kreni. Kako ka... On je, brate, nokan bio. E, medaj se, aha. A nebitno, Marko, počeo. A vidi gdje je zona. A zona mi je daleko. Gdje je bre placement više? Idi u ovu van, brate, brzo se. Gdje je više placement? Tu si i metili kod Kimfire. Čekaj placement. A gdje je više? Dovoljno ti to. Ne umjesto snajpera, si lud. Uzmi umjesto harpuna. Moraš smetiti, sada. Gle kad te neko snajpa, znači... Nema šanse, moraš, ako nekoga ima u žunja, šubi. GG. Ajde da ne krene zona druga. Nema materijala. Ne laži, nemaš. Bukvalno tražiš jelta, Marko. Pa pusti! A man beži! Prdno sam. Imaš i ljudi, boga mi naš. Gdje? Ma tu ti je, mare. Tu ti je, bre. A ne brinu se, ne. A jedi buke, bre. Tu. Ne. Dobit ćeš metke, vjeruj mi. Ovo ne znam ja kad će, brati. Trebalo bi da smo već dobili. Na 18. Prošli put smo na 20. Nije na 18. Ali će li umreti, brate, neko? E, vidi, uzmi chest, možda ima neko.
Medkit bi bio dobar. Medkit. A jeste, sada ljubi, znaš da sam dobio leđi shotgun u arenu i Adamov drug mi ga uzeo, jebem ga usta. I ti je vratio? Ne. U zonu, zonu. Ne brinu se ima arenu. Ma tu je, brati, ispred njega kod ovog drveta. Nemoguće da niko neće doma. Evo, trebali se sada dobijem pa idem. Evo, Adam men vajte, džele. Ajde sad. Ajde invite ću ovoga. Adame, igramo trio, si joj čuo? A Đorđe, ti moraš da ideš svakako sada. Dobro, onda igramo posle ovoga trio kada završi game. Nemo, nemo, ne! A ima, ima od agencije onaj. Aha. What the fuck, ovo balon? A ne, nije fair. Skače ti neko nebi. Ne! Stavili su ono dole. Aman, izgorat ćeš čoveč. I sad gdje si ispude? Nije loša ideja. Kraučaj, mare. Od pak mare. Ne mogu. Ovako mora. Spiši, šta je ovo bre? Spiši fish. Nova riba. Ja znam šta je to. To ideš brzo. Da. Ajde begaj, sad imaš boost. Begaj, imaš boost. Beži, imaš boost. Biće se na, Ej, jebi ga. What the fuck, ovo je... Aj, hvala što si igrao. What you gonna see you be you va fi you be beep beep. I'm a bad guy. Ej, yo, moramo. Ma, aj. Ma, ja sam tebe bio na škadin, vaj, to je kad smo tražili za tri, ali nema vesela. Aj, hvala svakako što si ušao. A redi. Čekaj, stavim ti trio. Pa sta... A, to kada je on ušao. Suck my dick. Suck my dick, son. Ko igra na svom starom macu? A zašto neće da mi redi, ja? Unready. Ajde, unready, zašto ne mogu ja redi? Ajde se redi. Čekaj. Ne, imam ja 308.
kvantija da mi imaš poena? 527. Odakle ti toliko? Pa igraš. 1437. Odakle svojima vamo toliko bre poena? 1308. No troll, brate, ja sam izgrebao ovaj moj ekran s kompu. Znaš kad sam ga izgrebao, je? Tak sad sam primetio. Možda kad sam ga udario, pa se polomio. Polomio si Monika? Da. Ali radi. Ma ima bre linija. Ja sam mnogo sređen, meni baš dobro. Samo sam, ja sam očekivao, jel si kupio Battle Pass Nikola Ristić? Nisam, brate, ćeš mi gitaš, ne žeš, ne. Maršu, znam ja sada ko je ovaj Nikola M. Čekaj, jel Nikola M? Tako nešto se. A uborat, kako ti je lagao? A lago je na streamu, ne lago je meni fort. Ja sam kupio Battle Pass uče. Kad? Malo pre. Vidim, stavio se onaj back. Okay. Može li nisi možda sa meni gledati? Stoji ti da, alo ide mi likovi na daske. Ako su likovi sisa, ti ću mi na daske. Kako me boli kurac. Oči ga ne sjeji biće, a nemam ni ja, ja sam dead. Ja nisam, ja imam časti nema. Imaš ovdje ima. A kod mene likovi. Pa i kod nas. De? Tamo gdje je Đorđe. Oh, eno ga još jedan, ja sam broj se bio. Ja ti vidim. Braću, ja sam ultra dead, de, tri lika, vidim. Ukolim da si nisam odbio do ovo. Oh my god, rekao je lik da će da mi gifta možda Battle Pass. Gifta i meni 100% ne može. Ma beži bre. Brate, kod mene se likovi fajtu, ja nemam oružje. Maj! A ja sam dead, ja sam dead. Ljudi, ja sam dead. Nisi tu. Ne! Ja sam u kanti. Pa gdje je Đorđe? Đorđe, ali imaš ti puške? Imam samo za sebe, brate. E, ovdje imaš tojke dole. Daj. Pa bilo šta mi daj. Brži. Jedan je preko puta nas. Pa jes. Ja nemam samo... Ja nemam ništa. A nije Adam ni uzao backblink. Nisi me stavio nikako backblink. Tu je, fuck, koliko sam se ustraje. Pa ću dolazim. Lik ima čak. Liku mene, liku mene, liku mene. I kod nas. Veruj vam. Ako mene jedan čarža. Kod mene brzo heal pada, ja nemam pump. Kod mene se heala. Pa ja sam heala. Nemoguće da me vam pumpo. Ovo je,
kraja, do kraja, jebem te! A do kraja! Renegade Raider je. A to je meni isto, brat. Recon Expert. Nije Recon Expert. Jeste vi gladni? Lala pita ću da igramo za 30 minuta. Vidjet ću. Lala, vidjet ćemo ljubavi. What the fuck, ovo je cringe! Vas gledam na live, ne snimam, ne sviđa mi se uopšte. Kako sam cringe! Slušaj ovako, ja u nikoga iz Hrvatske nisam se zaljubio. To mi ne pada na pamet. Ne, nisam, nije. Znaš ti koje, znaš koje se meni sviđa? Znaš koje se meni sviđa, ali stvarno. Ne sviđa mi se ono. Kunem se u mene da nisam u nju. Gle, a koliko sam se sada izblamirao, majko Boži, ja. Aaaaaa, koliko me jede cringe. Niko, sviđa, nije jedi mi goma velika. A lepa mi je, kunem ti se u sebe da nisam. Dobra je ona, brate Stojiljkovićka, meni se baš sviđa. No drug. Šta si rekao? A gdje je ona Tara Stojiljković? Evo je! Ma ne znam, brate, neki je tu kurac između. Šta? Da. Šta je ovo? Nešto mi je napisala, bb, čujemo se, what the fuck? Lala. Znaš kako mi puca kurac? Koji Veljko? Koji Veljko? Koji Veljko? Nisam rekao Veljko, nego da Veljko. A, ja razumeo bi. I ludo zaljubljenu i Stojiljković Taru. Ja, zajeban se. A ne znam, brate, ne znam ni koliko ima godina, majke mi. Pa, godine! Ej, ipak godine nisu bitne, razumeš? Moj deda, moj pra deda je stariji bio od svoje žene 16 godina, pa ti sad vidi. Pa dobro, drugačije je to. Pa! Ja mogu da kažem da imam 22 iako nemam. Ma puca mi kurac. Meo! Bilo bi lepo da Đorđe može da igra do 10, zar ne? Joj, znaš šta su mene... Alo, meni roditelji su trebali da nas vode na salaš, mene i Milančete, mi se vozili napolje, oni nas zaboravili, znate? Draganu. Sine Dragane! A ne, nije... Ja sam sin Dragan. Gdje? I puca mi kurac, lmao. Što se tako bezobrazno ponašam? Bila
You say me don't know, Ana. Evo je nova riba! Pogledajte, nova riba je! To je ovdje. Neka siva. Mrš. Da, no, ali siva je. Jesi ti retardiran, jebem te u pičku, what the fuck, baš sam bezobrazan, stvarno. Kako sam ti dropao, brate, meni na glavu. A gdje su likovi, ima ih dvoje. A bravo za njih. Evo, još jedan ploper. Alo, dobio sam shield fish. Dobio sam shield fish. Boli me kurac. Lmaaa! A što sam stvarno tako bez? Pa boli me, drko sam. Kaže, pita me Laura, jel imam vin? Brate, nemam vin zato što igram s retardiranim ljudima. Lmaaa! Imam osjećaj da... Imam osjećaj da ove sezone ga ni neću dobiti, boga mi kako sam počeo. Zašto se ne dobio u Team Rumble-u? Viktor je, pa to nije poravno. Meni jeste. Ništa ne mora, može bude šafoka. Pa buku. You say me don't know, Ne znam. Pa gdje su, brate? Pa ne znam, ali vidio sam da su dve landali ovdje. A ovdje su, onda su landali. Pusika. Vidim, stavili su onaj tower. Eno ga je tamo najde. Tamo sam vidio da neko hoda. Da, baš je li sporta. Ne, vidim da je neko hoda baš. Evo gdje ima tower skoč. A ja vidim vamo, Gdje? Znači. Mislim su ovoj kući. A jebate, šta ti jesaš? Ono što mi je dobar ping dok live streamujem. Nema ih. Brabo, brabo, tine daže! Ano, tamo su bili, znate što vidio sam buildali. Tamo su buildali, ideme... A Đorđe, što si peder? Šta koristiš taj kamion? Puta mi. Ja domes. Je li ima neko metkove za shotgun? Daj. You say me don't know. Ajajajaja. Šta se tvoja sestra, brate, loži na TikTok? No joke. Mene to retardira na mreži. Brate, me snimaš na TikTok. Daj ti nama tih 50 pratilaca. Evo, znaš je meč. Meč? A igrat ćemo slalom, šta? Sa leve strane ili onaj komšija što ima ono za auta? Ne, brate, to nije. A, preko one što radi, preko puta one što radi kod kravića. Ona, malo, ona, what the fuck. Što ja mnogo pitam? Skloni to. Nećemo da retakeamo, brate, čekamo novu sezonu, šta? Novu sezonu, će biti za 2 mjeseca. Gle ovo, Đeđe, vidi fiš. Mama! To možemo, imam još vremena. To možemo! Oćeš kod Rajka, ali su tvoji otešli kod Rajka, da me? Ja sam kući, brate,
Drugo, za meni. Hoćeš ti moju, mislim, trebala bi, Đorđe, zdrava je. Jel ima, daš Đorđe za shotgun, nemoj jebem te usta, ja velika. Di je? A daj opet. Jebi ga. A daj malo, nemoj si pička, splitaj. Spreman sam je, neću se kampom u bušu. Odvalio me od kurca. Ne, ne. Alo, revive, pazi iza samo. To je to. Dođi, dođi, dođi. Ajde, revive me, jebem ti pičku. What the fuck. Jebem ti kurac. Revive me. Pičku, da ma, Andrej. Ma ne treba. Odakle ti ja jebem ti? Sezona 2. Kako ljubičost i taktikal, brate. Verujem. On ide na likove. Evo ga lik! O ne, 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 krekovali me. Ma čuti tu. E, budalo, jedna pao si. Meni pao život. Ah! Ovdje lik je. Ajde. Bacaj! Pak nema materijale. Na meni, na meni, na meni! A! Krekan! Ja sam jednog krekao, ne znam gdje sada. De, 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 dole, lup, de? Dole, dole. To. Navršim. Idem, idem ja, trebam, vidimo, ima mjesto gdje moram biti. Vidite, ostavim materijale. Me ja ti... Joj. A vuči, što što mi... Nisam, pa nemam ni ja, ja imam samo malo, brate. Ja, ima 50 ima najviše. Ajde, dropi mi barem za bud. Ma nemam bud, imam 20 buda. Toliko je imao. A tu je nek, daj kacamo, hoćete? Aj siđa da me. Ek dole, alo! Dvojica ko mene! A ne mogu kad me rašaju. Nokan! Ma ne mogu te čuvam, brate, ja se borim! Bravo. On mene rivaja, pičko. Imam bandaže. Pa kako, pa, what the fuck? Dajte bandage, be. Familija. Daj tu još je... Ajde, ajde. Ja sam dede. Ja na 3, ja na 40 XP-a uzem da bi... Ja se healam jedan po jedan. A gdje je zonu? Ja imam još 3 bandaže, ja boga mi neću. Meni treba još bandaž. Imam
je do sada po dva. Jel imaš pet, Đorđe? Šta to imaš? Ne! Da. Ja sam dead. Odiđaj me, Đorđe. Ma ja ne stižem, a? Đorđe zapogao ovio. Majk ti. Da. A ne, ja nisam, ja sam umre. Dobre. To. Ne, već. On je umre, livaj. Nije, nije zapogao je. Ma umre će svakako. Ajme, bliži. Imam sad 403 poena. Znaš da mi svetli miš? I dobio sam Herald Hammer. Ma puca mi kurac, igra na telefonu. Pička. Ma si spalila. I, a nije njemu zabagovao, nego ono livo igricu, znaš. Ma, sigurno je to. Ne igramo 30. A Lala, jel igra? Lala ljubičice, a uđi generjaka! Jesi ti, tvoje otište kod Rajka? Da. Čekaj, igram se, čekaj. Lalislava, ljubičice, ajde sa mnom na piće. Ha, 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 ha. Vazak. Ba sam grinč. Moris. Moris. What the? Moris. Borsje, boj! Zaki ako dođe na moj laj. Ane naš. Jako budem rešen, neću više vlazi popati sve stvari. Kako nemam pojma? Molim? Ne, ja sam da osvatiš. Da, je stvarno. Ovi se ne čuli su na nek. A s kim ćemo sad igramo trijeva? Ne znam, čekaj. Biće skoro ima pa... Oći gen sej, biće sama na lady. S kim da igramo? Jebote, Tito! Bote Tito te pičko. Vatak. Evo kaj. Hoćeš arenu, trio? Ovo je česetka, ti tam uđeli. Hoće ga ne sebi. Ja, pičku. A buvova je tante Ja sam pička. Aj, stavi. Krijeti da me. Moris. Laže. Sad ti kažem. To ti je
Alo, liče, laže, razumeš, laže. Ne raži, Drmex! Si ispro. Si ispro pičku. What the fuck? Ko je taj? Nenad. Nenad has lived the chit. Alo, bosanac. Koliko ti glava? Bosanac. Zezam se. Pa dobro, šta? Nije smak svijeta. A idem do WC-a da drkam. Ne žeća. Kurac pička, šta je? Kurac pička, kurac pička. Ja sam taj ko što bi. Kurac pička, kurac pička. Kurac pička, what the fuck. Sad me blam. Ajde, bre, šta se signing outaš? Kurac pička, kurac pička. Ne, ja će, bre!
Hoćete da čujete moju novu pesmu? DJ Šone! Kurac, pička, kurac, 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 pička, kurac. Pička, kurac, kurac, pička. Nije mi dobro. Moja učiteljica je kurvetina, majače. Ja sam da gledam Ramija. Čale! Da te mi, sad je rekao neko ti dao šifru od PayPala i to, pa posle da uplatim. Šta pa? Po, reci Nemanji. A šta ti zada povuči za te debaksi jebote? Ko da ti zavisi život od ovog sranja Battle Passa? Meni su debaksi. Rekao je. Možda čak i uzmem komanda. Ja pištolj. Guys, I'm 60 ping, matori. Guys, I'm 60 ping player. Kod mene, Adam. Šta? Kod mene, kod mene. Kod mene, nemam pump. Mene će... Fuck od mene! Aaaa, pored mene su točno! A kako mi je dilo damage, kako me je vidu uopšte, jebem ga u usta velika ja. Pička, kurac. Fani Kijeva, jebem ti Kijevu. E, nisu tvoji kocake. Moguće. Kažem, nisu. Hoćeš da igramo Sam Prom? Ne, ja, ja. Ej, hoću da invite and clap it by Ozzy. Znaš kako lik dobra igra. Bore me dok. Igram jasno, imam jasnu sliku i ja sam cilj. Hejteri su jaki, mogu da mi di. Evo ti je vamo. Oh my god! Ne. Rekao sam ne! Imam jasnu sliku i ja sam cilj. Icebreaker.
nemam grudi. Jedi mi go, ne. Da si ti njegova ljubičica. Slušaj me sad ovako. Ja sam se zajebavao sa životom, jel mi dosadno, razumeš, da budem sada na live. Evo, kunem se u sebe, u moju celu... Da si ti njegova ljubičica. To smo rekao iz emocije. Majke, evo, kunem ti se... Kunem ti se u sebe... Da nisam se zaljubila. Ja sam se ljubio u... Mogu je da ti snimim na live-u, da si rekao to. Ma snimi, boli me kurac, ja sam se zaljubio, nisam. Mene to je sad, ali stvarno... Je retardirano. Znam, ja sam se zabavao. Čekaj, glizi, gledaj. Ma des jebote pipak. Evo me tu iznad, pogledaj gore. A jebote pipak! Imam jako kliku jebom. O jebote šta je ovo, mi samo jedan game odigramo sa svakim. Večerat. Ti tek sad večeraš u 10. Ne nego sam se vratila tek sad s mora. Šta si brate bilo cijel dan na moru? Bila sam od 7, od 5 do sad. A, od 5 ujutru. Ne, da, da. Pošto da ne. A ja sam tu vratili su buff, ja koristim samo combati charge. Što to? Ja se vozim oči sutra oko 9. A i ranije oko 8. A i 8. Ma ja sam se danas probudio jedva, brate, ja sam spavao posle. Sutra možem mogu oko 1-2. Ma ko te je išta pitao, ne šeće. Evo imaš metkit. U, vidi, tebe sam skopio sot, okej, okej. A brate, ti iz jednog žesa dobiješ bolji loot od mene, nije fair. Evo vam tam, odet. Daj meni. A beži! Gdje? Alalo nemoj, ostavi mi to! Daj mi metkove, lala! Jedi golno. Ja sam se zaljubio u Taru. Tara. Ja ne znam, a znaš šta je fora da me, šta ne znam ni ko je li kušao, ja se zaljubio u nju. Ne žađe. Ma meni gađe. Pa tebi. Meni gađe. Ko ti gađa? Moj kurac. Neka, što se uvuk zaljubio u nju. Mogu sad se voziti auta i to? Pa viš da mogu. Nažalost. Ja imao 2000 gledalaca na live-u jutra, sneže, jače. Imao si 2 gledalaca, misliš? Nije, bilo je 5-6. Samo da sam upalio lanije, ranije, what the fuck lanije. Da si upalio lanije, vjerojatno bi imao 2. What the fuck? Oh my god, to je pravi kamion! Oh. I'm Mr. Fuse, man! Neću. Čio. E, gorimo, alo, gorimo! Beži, Nitro! Ima tu kanister.
A fake and a Mr. Fuse Man. Ah! I do not give a chase him. Ah, yeah, they go. Oh, I want Monsieur True. I just gas. Never do him. Любов. What the fuck was I paid? Šta je bilo? Ljudi, da čujem radio. Ja ne mogu tu s vama. Puca mi kule. Zajebam se. A, neko puca! Kulo. Sedi iza, alo, sedi iza. Sedi iza i kraučaj. A, brate, ona nama pomira, gle! Tito. Jebote Tito koliko ima. Je. Ne. Hajde ćemo svi idemo peške, moj sad. Da, ja onda ćete. Ajde, idemo točno. Mi idemo kombijem, ja za tebe ne znamo. Pa ti dođi. Ona radi ovdje kao mehaničarka. Jel' tako? Ja ne znam ni šta slušaš. No joke. Da. I ovdje je bio leđu čest koju mi tvoj drug ukrao. Like I want a Mr. Fuse Man. Pa ne, samo ti izađi. Izađi ti, evo te. Pa evo. Znači kako se čuje, aj uđi, aj uđi, aj uđi. Znači kako se čuje. Aj uništi postavi bonce. A na čega se čuje? Kod duba vetar. I like a winner, Mr. Fuse Man! Aj ti uđi, Nitro. Dosta sam se zajebavao, Nad. Gdje? Da im bacim ovo. Ma gdje jebem ih u pičku? Tu su regli, čula sam. Pisala mi je put stepovi. Al gdje jebote? Ne znam, ali pisala sam. Možda se ubušuje. Alo. Idemo na mene. Baš izgleda kad si ljutite, više sjeći drugi put. Pušite mi kurčinu. Ima da te zapalim. Evo bih liko, jelo. Ja sam se zaglavio, jebim vas u usta. Eno ga, eno ga, eno ga, jelo bih liko, jelo. Vi se bodete, jebote to je klikovi! Kakve ste pičke. Ja ne znam niti gdje se tako. Ja ih ne vidim uopšte. Ajde uđi uče. Čekaj. Čekaj, čekaj, čekaj. A daj, stani. A neću, on te s... Marš. Nokaću se. Pa nema više goriva. Ha, pičke.
Sad ću da vam prdnem sada. Ovo kada se pojač čuje. A ja sam prdnovala smi. Znati kako mi smrdi sada na mikrofon, uh! Pa prdno sam na mikrofon, a što smrdi? Ko kurac, Snežač! Baš sam bezobrazan. Znam, treba se bijem. Aha. Treba da se biješ. I like it when I met a fuse man. Like a winner, Mr. Fuseman. A jedi mi. Ovčije govno. Ovčin, ovčin ne kenjaju. Oni kenjaju male kuglice. Znam. Ja znaš ti to, Lala? Ne. Au, ti si retardirana. Vota! Čula, šta pričate. Ovce kenjaju male kuglice. What the fuck? A tata je u pitanju, kako ti se zove tata? Ali mao, ne znam se. Ne, stvarno, kako ti se zove tata? Meni se tata zove Domagoj. Kako? Pa dobro, nisam nije čun. S obzirom da je Hrvat... Nije. A? Evo fut sepovi! Gdje ste? Čujem ja fut sepove. I like a winner, Mr. Fuseman. A gdje su, ete? Vatak. Gdje su ja? Ja ne znam ideje ono. Di. Ma to je neko nas bio. Usraću se! I like a winner, Mr. Fuseman. Oni su... Znamo... What the fuck? Je li to neko vas putu sebe? I like a winner, Mr. Eri, halo! Neće mi bilo da. A brate, spamaju. Kontroleri. Leđe. A moguće. Ja uletim nazad u noci. Ima kod mene porta. Ma puca mi kulec, izvini. Nik penje se. 34-34, Jan. Lik mi je na haju. I snajpa me. A zona! Otvori ovo. A jedite mi govno zonu. E, zona. Domagoj. Ajmo. Ovo ga možemo ubiti. A vidi šta su liko ispred nas. Gdje? A daj, jebem vas u usta! A dođi do mene, ubit ćem, ali trsaj ga, trsaj. A nisam uspio da ga trsam. A jebe ga. A igramo kr dok ova Ljuba Lala ne dođe. Idem da kenjam ja. Šta će doći? Si čuva? Šta hoćeš? Idem da kenjam na brzinu. Dobro, idi. Pudi tu.
nitro. Punch cards. Izvini što ti hejtujem! What the fuck? Znam. Jebem li ti sunat! Ja kupujem V-Bucks-e za nekoliko minuta. Meu! 1000. Verojatno da. Pa je viga man. Pa dobro. Kako go. Ja ne čujem Adama. Maj. A da, ja sam njega mutao. Znate šta mi se sviđa, što su rešili problem sa ovim pingom. Adame, koliki je tebi ping? Da. Pa viš da je mnogo bolji. Neko puca.